Započnemo, tu sam nekada. Dobar dan, dobrodošli, otac Arsenije. Drago mi je. Mnogo mi je važno što ste došli, verite mi, jer sam ovako proveo nekoliko divnih sati noćas slušajući ono što ste pričali, što radio, obraćanje radio, zabeleženo kao radio zapisa, vaše obraćanje mladima iz Republike Srpske koji su vas posetili pod Ostrogom, na Ostrogu. Da. Pa onda neke vaše, kažem, obilje predavanja koje ste imali. E sad, problem je tome što čovjek onda mora da se bukvalno odredi prema tome i da narednih nekoliko dana isključivo poseti vreme slušajući ono o čemu pričate. Zašto? Pre svega, zbog toga što pričate, sve to što pričate je fantastično i interesantno i poučno, a drugo, zato pričate s jezikom koji svako razume. Pričate srpski. Pričate, brate, srpski. E, dobro. E, sada, naravno da ta priča ide od Senja kada ste se rodili, pa onda taj kratak životni put do trenutka kada ste shvatili da je vaše neki životni opredeljenja, koje ćemo to tako, upravo ovo što sada radite, što delate. A onda sam vas pitao, prvo što sam vas pitao, iz svog ugla gledajući na celu tu priču, jeste da li verujete u slučajnost? Da li se sve događa nekako kontrolisano, haotično, ili ipak tu postoji neki redosled događanja? Apsolutno, postoji redosled događanja i sve je uslovljeno, sve je određeno. Jedino što mi rušimo taj poredak i mi dovodimo do slučajnosti. I onda dolazi do poremećaja poredka. Znači, inače sve je ustrojeno, savršeno i sve bi moglo da bude savršeno ako bi se mi toj savršenosti prepustili. Znači, mi kvarimo taj poredak. Neprestano ga kvarimo. Tako što gušimo savest. Savest je ispostava Duha Svetoga u našem ljudskom biću i ona nama govori tačno šta treba da radimo. Vrlo često stoji čaša ovde, ovako, i savest mi kaže, skloni je pašće. Ja kažem, pa dobro, malo kasnije ona padne. Do mnogo krupnih stvari. I opet ste dali fantastičan primjer, to je stalno radim. Da. Često to radim, upravo to što ste sad rekli. Ako mogu nešto da pomerim kao unutrašnjosti stola, upravo da se to ne bi dogodilo. Do mnogo ozbiljnih stvari, da gušimo. To je takozvano gušenje svoje savesti i onda dolaze slučajnosti. Haos. A i haos je organizovan, ali od onog koji je suprotan tvorcu. Ona koji je uništitelj svega. Znate, ja bih volao da se malo, ako koliko vi to budete želili, prođemo kroz taj vaš životni put koji je fantastičan, koji je fascinantan. I čini mi se da iskoristimo ovo vaše gostovanje ovde, ali nadam se da ovo neće biti sad, pa ko zna kad ili nikad više, da ćemo... To da zavisi. Od mene ako zavisi, ja bih volao da imamo serijal... Može. U narednih mesec dana, svaki dan, mislim da bi bilo tamo. Pa sad ne, zato što ja živim u Crnoj Gori i kad dođem ovde možemo... Da, dobro. Malo se naravno šalim. Ali ajde da prođemo malo do trenutka kada ste u Americi shvatili da ćete da se posvetite, da ćete provesti život ovako. Da, brate, ne, bojim se da ne budem dosadan. Ne. Ako meni niste bili noćas, nećete nikom biti. Pošto sam ja mnogo o tome pričao i neko će reći, ovo je takav narcis da to više nema smisla, ali ajde, kad ste me pitali, ja ću reći. Znači, od Amerike krećemo, je li tako? Krećemo od Senjaka. Od Senjaka. Meni je to bitno, zato što ste tada upoznali, odnosno tada ste se družili sa ljudima koji su na neki način deo vašeg tog životnog puta, ali koji su nas napustili pre vremena i zbog čega ste i obrazili, ako to tako može se kaže, u vašem biću ne postoji reč mržnja, pretpostavljam, ili osjećanje. Pa ne, naravno. Možda sam to tako ne rekao ishitreno, ali u svakom slučaju ne volite tu priču koja je vezana za drogu i za rock'n'roll. Pa svakako da ne volim. I dan danas sam protiv toga, ne protiv kreacije, protiv moderne umjetnosti, daleko od toga, sve to Boži dar, ali samo protiv dubokog saznanja odakle taj dar dolazi. Znači, dolazi od Tvorca neba i zemlje, gospodara univerzuma. I kada s njim u kontaktu čovjek, onda on maksimalno sve svoje moći koje ima, svi imamo neke moći, onda to dolazi do maksimalnog izražaja. Znači, Bog od nas očekuje da se naši talenti umnože. Bilo da je neko slikar, pekar, apotekar, kao što je govorio Goran Bregović, nema veze. Uključenjem u živoga Boga mi sve to do maksimuma, sve naše potencije razvijamo. Što se tiče mene, znači ja sam dete jedne, tako da kažemo, srednje klase. Moji roditelji su bili nastavnici, majka je bila nastavnik u srednjoj medicinskoj školi, viša medicinska sestra, tata je bio nastavnik u višoj medicinskoj školi, sanitarni inspektor. Znači, srednja, ako kažemo, možda malko viša klasa u to neko komunističko doba. Imao sam tu sreću ili nesreću, sve jedno, da živim na obodima Dedinja. Mi smo bili u onoj, gde je sada ona Rupčaga, ona... Prokop, kako se zove ovdje. Prokop, jeste ta ženska stanica koja, mislim, da li radi, da li ne radi, sve to dobro, nema veze.
Tu je bila kolonija ministarstva saobraćaja, moj deda je bio činovnik u železnici, tu sam se ja rodio i imao sam prilike da nisam otišao u onu školu, kako se zvala, ne sjećam se, Vojvode Mišića, mislim tamo kod Partizanskog stadiona da sam trebao, nego sam otišao u Branko Parać koja je već pripadala dedinju, znači ispod manastira Vavedenje, i tu sam došao u kontakt sa tom elitom komunističkom toga vremena. Znači, tu su bili režimski umetnici i naravno svi mogući koji su bili u vrhu tog režima, slikari, pisci, političari i tako dalje. I ja sam se družio sa njihovom decom, koja su bila pametna deca, naravno, koji svaka druga deca, ali su bili iz tog sveta i ja sam tu upoznao te ljude, ulazio sam u te kuće po Užičkoj i tako dalje. Upoznao sam čuvene hirurge, recimo moj prijatelj Dušan Gezić Gerar, kom je ta knjiga koju sam napisao, Bog je rock and roll, ta knjiga je posvećena njemu. On je bio sin velikog, čuvenog, u širom sveta, velikog hirurga Zorana Gerzića, koji je bio stručnjak za ezofagu, za jednjak, koji je vršio transplantacije, koji je bio nevjerojatno, koji je držao predavanje po Japanu, po Americi i tako dalje. Mi smo bili nerazdvojni i mnogo se zavoljali sa 12 godina, koliko smo se upoznali u 6. osnovne. I tako je to krenulo otprilike. Onda smo odlazili u sve te kuće po Užičkoj, tako po, kod ambasadora, kod diplomata, kod najbližih. Možda samo u Titovoj kući nisam bio. I tako dalje. I znači, to su bila pametna dečica, spremna. I vrlo brzo smo, znači, uvek smo želeli, znači, nešto više od ovoga života. Od ovog prolaznog sivila, svakodnevice, te ružne, komunističke u to vreme. Želi smo nešto više od toga i to su sve bili bogotražitelji. Svi smo mi negde duboko bili bogotražitelji. No, nažalost, Boga nije bilo tada, Boga je oduvek bilo, ali ga nije bilo u javnosti. Onoliko koliko je to bilo potrebno, crkva je postojala, ali vrlo porugana, vrlo posramljena, skrajnuta, izrugana. Tako da ono što je tu bilo, to je bio rock'n'roll, znači rock je hippie pokret u to vreme, rock'n'roll koji je nudio mnogo toga mladom čovjeku, jedno oslobođenje, jedno, da kažemo, odvajanje od tog jednog, jedne kolotečine, žabokrečine toga vremena. I naravno smo se mi prihvatili toga. Naravno, uz to je odmah išao, su išle i duhovni surogati. A to su ništa drugo nego lažno učenje sa Dalekog Istoka. E, to ćemo posebno. Jeste, joga i ostale, sve što je povezano sa jogom i sa budizmom, to je otprilike jedna ista, naravno ne ista, ali vrlo slična, ali hinduizam je taj koji je izrodio sve to. Naravno, Beatlesi su doveli Maharishi Mahesh Yogija u ta neka vremena, ne znam točno kao 60-ih, 70-ih, nije važno. Ali su bili fascinirani i to su prenosili dalje. Jeste, zato što smo, znate, mi živimo, to je uveliko već bilo posthrišćansko vreme. A znate, kad nema Hrista nešto mora da ima, čovek ne može bez duhovne utehe. I onda se naravno tražilo to je super, om, meditacija, u stvari jedno teško zaluđivanje. Šetanje po žaru. Da, i tako dalje, znači i toga je bilo. Znači u isto vreme sam ušao... I vi ste to bili, tako? Molim? I vi ste bili tu. Kako ne? I to više godina. Kako ne, 7,5 godina. 7,5 godina. 7,5 godina. Znači u isto vreme sam ušao rock'n'roll, drogu i dalekoistočna meditacija. Seks, droge, rock and roll, to je jedno, i daleko istočna meditacija koja je potpuno isto. Znači, Beatlesi to uvode u Evropu, naravno, daleko i daleki istok je mnogo ranije ušao, znači tamo otprilike kada Evropa uglavnom posustaje u hrišćanstvu i onda budizam i hinduizam ulazi onako na velika vrata početkom 19. veka, gde uznemireni čovek zapada traži harmoniju svoga duha i traži umirenje, smirenje, smiravanje. Ja sam mu govorio, to možda donese, ali meni nije potrebno smiravanje. Meni je potrebna besmrtnost. Meni je besmrtnost potrebna. Shvatili ste u jednom trenutku i sada to, možda u ovom pravom, možda je pravi trenutak da to kažete, da ljudi često pitaju šta posle, da li i čega ima posle, da li se posle ovog života stvara novi život sa istom dušom, vi ste to, i tu sam zaista bio fasciniran. Nema sada posle. Načinem na razmišljanje, bravo. I da li je konačno nirvana, kako ste sami rekli, prikriveni pakao, u toj korelaciji sa tom istom... Prikriveni pakao, da. Da, ono što Nirvana kaže to... Vezimo se još malo na tu istočničku. Da, pa znate kako danas, to čak i bi postala ona slovenačka grupa Nirvana, jel u to vreme, znate, znači konkretno, teološki gledano, tako da kažemo, po budističkoj teologiji, Nirvana nije ništa drugo nego do povratak u nebiće. Znači to nije nikako blaženstvo. Uništavilo. Znači uništavilo, jer budisti su kao i svaki drugi čovjek na ovoj sveti shvatili da je ovaj svet pun patnje i da je život patnja u stvari. Tu se nećemo uopšte razmimoići sa njima. Ali
određeni vid života je patnja, dok postoji drugi vid života koji je nama dat da ga otkrijemo i da ga sprovedemo u našim životima, koji je beskrajno slavlje. Nažalost, ne upoznavši pravu veru, ne upoznavši Mesiju, ne upoznavši Sina Božijega, Sina Marijinog, oni su shvatili da u životu samo patnja i da te treba patnje, ne znaju kako da pobegnu, tako što će da ugase tok svesti, tok ličnosti i da se vrate u nebiće. Nažalost, ne može se vratiti u nebiće. Ja se izvinjam, nisam da želeo da vas prekinem, ali čini mi se da je neko pored telefona. Halo? Halo, da li imamo kontakt sa nekim? Halo, dobar dan. Ne, neko je bio nestrpljiv. Ja vas molim, dragi prijatelji, odakle god da zovete, budite strpljivi. Ne želim da prekidam našeg gosta u izlaganju. Našeg domaćina, ja bih sad već rekao da smo još prevazišli to. Ali sad imamo neko po telefonu. Izvolite, uključite se, izvolite. Halo, dobar dan. Poštovanje. Pozdravljam puno gospodina Arsenija, također i Nenada u studiju. Gospodina Arsenija sam pratila preko interneta, fantastično priča mladima, oduševila sam se. Znate zašto, gospodine Arsenije? Zato što sam ovdje gdje živim u Nemačkoj htjela godinama da naučim Sveto pismo. Naš pop ovdje nije mi učinio to zadovoljstvo. Znate šta je rekao? Vi ste jedna jedina koja ima interese, nema puno naroda i ja sam se obratila jednom ovdje evangelističkom svešteniku koji mi je objasnio sve što nisam razumjela iz Svetog pisma. Samo bi vas zamolila da pričate narodu malo više o ekumenizmu, da je ekumenizam religija antihrista, tako mi je ovaj rekao, i da se mi živimo da mi živimo momentalno u dobu otkrivenja. To treba narod da zna, da je ovo posljednja bitka, Armagedon, i da se učvrsti u veri. Ja sam pročitala dva puta Sveto pismo. Kako je vaše ime? I stari zavjet i novi. Tako da oduševio me neko da o tome malo pričate. Jako je u našoj crkvi nesuglasica, vidjela sam iz interneta puno toga. Red je da se počne Sveto pismo otključavati, da se narodu kaže da se mi u zadnjoj bitci nalazimo pred Armagedonom, to je sukob zla i dobra, i moramo se staviti na stranu dobra. Evo toliko od mene. Sačekajte. Što vi kažete o tom ekumenizmu i puno vas pozdravljam, zadivljena sam vašim govorima. Trebaju više sveštenika našim o tome da pričaju. Samo vaše ime pita. Vaše ime, nemojte prekidati, vaše ime. Da, ja sam gospođa iz Nemačke koja od uvek vas zove. Ma znam, ali Dobro, nije važno, uopšte nije važno. Važi, hvala. Ne su vi niste pogledali ono Antihrist pozdravlja đavola. Vi u internetu uđite i pogledajte to je stravično što sam ja vidjela. Hvala puno, hoću, obećavam. E sad dobro, imao sam neka druga posla, ali znam šta je poenta cijela te priče. Da. Dobro, ja doćemo da odgovorimo na ovo ili šta. Pa evo, ajde, tako ćemo. Da, pa dobro, ja vidim da mi pre svega moramo budemo vrlo oprezni po pitanju tih zadnjih vremena, Armagedona, šestica, kartica, žigova. Ja vidim da je sestra hrišćanin, ali da je malo uznemirena sestrica. Malo više uznemirena, i to nije dobro. Znači, mi vrlo često možemo da mislimo da smo na pravom putu, prave stvari radimo, prave stvari govorimo, ali vidimo da neki drugi duh u nama, duh nesmirenja, uznemirenja, osuđivanja, mržnje, i to nije dobro. Tako da ja savjetujem našoj sestrici da malo više čita Sveto pismo kao što ona meni savjetovala, i da u Evanđelju piše Gospod Isus Hristo se nama obraća i kaže: ko traži naći će, ko kuca otvorit ćemo se. Prema tome mislim da naša sestrica u Nemačkoj nije dovoljno tražila i kucala, jer sigurno bi našla pravoslavnog sveštenika ili pravoslavnog monaha koji bi to njoj objasnio, tako da mislim da je napravila veliku grešku što je otišla kod evangeliste, ne zato što mislim da oni ne znaju, prosto naš svet je pravoslavni svet i mislim da je pogrešila. Tako da kucajmo i otvorit će nam se. A što se tiče Armagedona i toga, znate, mi živimo u vremenu Armagedona i on niti će biti za 5 minuta, on je neprestano. Mi živimo u našoj ličnoj borbi i ne treba da očekujemo da će ona biti ne znam kada. Za nas je Armagedon i za nas je kraj sveta naša smrt, i mi treba u našem životu da damo sve od sebe. A što će biti kasnije, da će se ovaj svet nestati za jedan dan ili za 1000 godina, to nas uopšte ne treba da brine. Tu mi upadamo jednu histeriju, znate, i to je jako loše. A tu je u stvari, ona je pomenula Antihrista i Satanu. On je taj koji nas uvodi u te priče, u šesticama, u strah. Baš on. Nama ne treba strah.
Hrišćani su uvijek bili neustrašivi. Ja sam uz Gospoda Boga. Mene ne zanima nikakav žig, nikakve šestice. Ja imam krst oko vrata. Ja prisutujem na liturgiji. Ja se ispovedam, pričešćujem. Ja imam svoje molitveno pravilo. Ja sam pravoslavni hrišćanin. Nikome ne zanima ništa. Pa mi smo odavno primili žigove. Pa ja imam mobilni telefon, ja sam kontrolisan odavno. Ali me uopšte ne zanima. Ja se plašim samo živoga Boga. Ali ne kao tiranina, nego kao ljubljenoga oca. Ja se plašim svoga greha. Da ne budem prekinut i odvojen od živoga Boga, od izvora koji održava ceo univerzum. Ja se samo toga bojim. Šta može čovjeka da mu tu finu, tananu vezu sa svevišnjim poremeti, ne daj Bože prekinu? Šta je to sve? Na šta treba da naročito vodimo? U čemu da vodimo? To je pitanje kome se ne može tako lako odgovoriti. Pa znam, ali... To je crkva, to je učenje crkve, a to su zapravo naše pohote, naše strasti. Znači, naše neobraćanje pažnje na vrhovnu nauku, a to je bogoslovlje, to je pravoslavlje. Znači, tamo stoji sve. Mi se ubismo od raznoraznih nauka. Učimo, studiramo, razbijamo se, bodovi, informacije, ne znam koje gde. Hipertrofija intelekta, atrofija uma, jer um je u srcu, duha čovečijega. Atrofija. Atrofiran nam je duh kao čulo za komunikaciju sa Bogom. Dušu i intelekt kao čulo za komunikaciju s ovim svetom hipertrofiramo i to je dobro, ali nemamo unutarnjeg mira, nemamo unutarnje radosti i svi smo na nečemu zavisni od svega raznoraznih stvari. Znači, danas je odrednica sveta da smo svi zavisni od nečega, a najlepše je biti zavisan od Boga. Znači, biti na Duhu Svetome. I ja sam to otprilike u neko svoje doba, sa nekih svojih 29 godina praktično spoznao u Njujorku, ni manje ni više nego na Manhattanu, živeći taj neki život s nekim svojim prijateljima prvo u Beogradu, ušavši u sve to, u rock'n'roll koja nosi... Onda vas je put odveo u Njujork. A onda nas je put odveo u Njujork. Eto tako, iste neke blaziranosti beogradske, iste neke dosade, sve smo ovde postigli što smo hteli. Nama je Bog dao dosta, sve ti momci i devojke su bili jako pametni, sposobni, sve što smo pokušavali, sve nam je išlo od ruke. I to nam je strašno pumpalo ego i bili smo strašno gordi i obraženi. I sva ta publika ne bila potrebna samo da bi se projektovali nad njima, a prezirali smo. I od toga dolazi mržnja, prezir i onda naše polako tonjenje. Kako ste otkrili ovu dimenziju življenja? Otešli smo u Njujork, Beograd je postao dosadan i u tom Njujorku smo nastavili tim životom, znači samouništenja, noćni život, isprazan život, droga, seks, besciljan život. I kada sam već rekao sebi dobro, znači, mene niko nije pitao da li hoću da uđem u ovo postojanje. Znači, otprilike, iako sam čitao Dostojevskog kao mali, ali nisam mnogo razmišljao o njemu, ja sam u stvari krenuo njegovim mislenim tokom. On kaže, ako nema Boga, sve je dozvoljeno, a ja sam ovako rekao, mene niko nije pitao da li hoću da uđem u ovo postojanje, da se rodim. Nije. Pa prema tome, ja imam pravo s njim da završim, ni se uopšte ne sviđa ovdje. Znači, ovo je jedna patnja, ovo je jedan besmisao, ovo je jedan apsurd. I ja sam otprilike sa svojih 29 godina na onom Manhattanu, jednom potpuno čudnom mesto na ovoj planeti, odlučio lepo da izvršim samoubistvo. Jer to je moje pravo. Apsolutno. Samo još sam razmišljao kako to da izvedem. Da li onako latentno i pasivno na nekoj drogi ili da stisnem gas svoga dođa i da završimo u Hudsonu. U Hudson Riveru, u reci Hudson. I otprilike kad sam bio u tom već stanju jedno potpune zombiranosti, jedno potpune razočaranosti u ceo svet, u prijateljstvo, u ljude, u život, u sve, u sebe samoga. Znači, sasvim slučajno ili neslučajno, kao što smo rekli, slučajnosti nema. Da je sve potpuno organizovano. Samo ako mi propratimo tu organizovanost, znači, dolazim u kontakt sa jednim čovjekom koji je bio pravoslavni hrišćanin, mlad čovjek, u kome sam osjetio nešto što mi je beskrajno bilo potrebno, što sam izgubio nekada davno kao dete. I tu priču mnogi znaju, ali ja ću ponovo ponoviti. Taj čovjek me uveo pravoslavlje. Znači, ja sam u tom trenutku njega upoznavši na tom žuru u Njujorku, koji je bio totalno lud žur, gde su svi bili otkačeni, zanimljivi, simpatični muzičari, slikari, u stvari jedne beskrajno dosadne osobe. Ugledam čovjeka koji je bio straight, što bi se reklo danas, dosadan. Onako, nije bio cool, nije bio zanimljiv. Potpuno spratio. Da. Ali on je posjedovao nešto sebi. Niti nešto pio, niti nešto pušio, niti nešto šmrkao. Potpuno je bio, svetleo je među svima nama,
To često pričate, svetlo. Da, svetlove. I to ste prepoznali, tako? To vas je prvo? Apsolutno. Apsolutno. I prišao sam njemu, naravno bio sam dovoljno diskretan i pristojan da ga odmah ne pitam je li koja je tvoja životna filozofija. Nego sam se upoznao s njim i želao sam da budem sa njim. Obično sam to radio kad mi je neko bio privlačan u životu, bilo da je muško, bilo da je žensko. Želao sam da budem u prisustvu ljudi koji me privuku na neki način. I posle jedno 15 dana već je bilo dovoljno pristojno kad sam se našao kod njega uveče na čaju da ga pitam koja je tvoja čoveča životna filozofija. Očekujući naravno i budući takav grešan kakav sam u to vreme da mi kaže da je pronašao neku najskriveniju tajnu dalekoistočnu jogi filozofiju koja ga je prosvetljela. Međutim, on, shvativši s jednom blagom ironijom, mi kaže, znaš, kaže, ja sam pravoslavni hrišćanin, evo sad postim, spremam se za pričešće, u velikom smo postu. Stvarno bili smo u velikom postu i tu me je potpuno, ono... Razumno. Idemo na uključenje. Halo, dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan. Poštovanje, dakle zovete? Zovem iz Vrbasa. Izvolite. Interesuje me, pozdravljam vas i svešteno vaše lice, a interesuje me šta misli o rasprostranjenoj pedofiliji u pravoslavnim crkvama i da li je možda sad postala mašinerija za prikupljanje para, kao što kažu. Ne znam, nisam baš razumela. Ne znam o čemu se radi, da li može da nam objasni gospodin? Da, ali ako nam pojasnite ovaj drugi deo pitanja, pedofilija oko para, nešto ste rekli. Da. Šta o parama? A? Šta sa parama, nismo razumeli. A sa parama deluje, tako čujem, kao da je sad crkva postala mašinerija za prikupljanje para. Dobro, da li je to tako baš kako se kaže? E, sad ćemo da čujemo. Hvala vam što ste zvali. Prijetno. Oko pre svega, zahvaljujem na pitanju koje je vrlo aktuelno, tako da kažem. Međutim, ne bi se složio da je pedofilija rasprostranjena. Znate, kad se kaže rasprostranjena, to je nešto što je praktično prisutno u svim segmentima crkve, što apsolutno nije tačno. Mi živimo u vremenu koje je potpuno anticrkveno. Uvek je bilo, neki put više, neki put manje. Doduše, prođe smo onaj komunizam kad su drugovi čupali popa za bradu i tako, sad je to drugačije. Sad ga čupaju za dušu na drugi način. Mi malo dajemo povoda, tako, ali da kažemo da narod jedva čeka da čuje tako nešto i kada se čuje negde nešto, onda se to generalizuje i kaže, eto, crkva je propala, crkva je preplavljena pedofilijom, što naravno nije istina. Svakako da u crkvi toga ima i da postoje, i uvek je postojalo i postojaće, kao i u zdravstvu, kao i u školstvu, kao i u sudstvu, kao i u policiji, kao i u vojsci, nedostojnih članova i predstavnika tih određenih organizacija i struktura, gde nisu dostojni da predstavljaju to. Toga imaju u crkvi. Svakako, ja bih rekao da oni u suštini negde i nisu duboko članovi crkve, jer da jesu, oni bi bili u pravoslavlju i ne bi dozvolili da potpadnu pod takve strašne grehe i strasti. Pa prema tome smatram da svi ti ljudi koji su makar bili episkopi, oni su sebe isključili iz crkve i bili su samo formalno bradom i mantijom. Znači, u to vreme kada su to radili, oni više nisu bili članovi crkve. Član crkve je onaj koji duboko nosi Hrista u sebi, koji živi hrišćanski, koji živi vrlo borbeno, jer mi smo na frontu. Duhovni život crkva je prva frontalna borbena linija. Mi smo uvek u svakom ratu imali izdajnike, petokolonaše, a imali smo junake. I u crkvi ima izdajnika, petokolonaša, koji nisu izdali crkvu ljudima, nego su izdali crkvu, otkrili su tajnu i prišli su satani. Znači, pristali su na poziv kosmokratora. Jer kosmokrator je onaj koji vlada ovim svetom, a pantokrator je onaj koji vlada celim univerzumom. Pa prema tome, odvojivši se crkve, od pravoslavlja, od liturgijskog života, od ispovesti, od pričešća, od molitve, oni sebe odsecaju od živoga Boga i naravno, živ čovek ne može bez neke utehe. Onda oni potpadaju ili u alkohol, ili nažalost u pedofiliju, ili prosto u seksualni promiskuitet, jer to je tu nama dato. Tako da, toga ima. Da kažem da je crkva u krizi, kao što neko kaže, ne, crkva uopšte nije u krizi. Određeni članovi crkve su u krizi i to treba naravno da kažemo žigosati, ali ne na ovaj način kao što recimo ovaj raščinjeni đakon koji je ove strašne stvari pričao, to vidimo, to se vidi jedna, to je atentat na crkvu, znate, pre svega to je jedno krivično delo, znate, on je raščinjen, on je pre svega sveže obrijan. Kakve to veze ima? On je jedan pervert i on je jedan lažni
đakon, on je niko i ništa. To kao kad bi neko sada na ulici obukao mantil mogao da priča šta hoće. Tako da je to krivično delo njegovo, a isto tako veoma krivično i moralno delo te voditeljke koja je primila čoveka koja apsolutno ne pripada crkvi, koji priča takve gadosti. I pre svega, to nije ni pristojno da se takve stvari iznose, jer ajde onda da iznosimo, mi vrlo dobro znamo šta svi imaju u politici, ali ne smemo, znate, jer ćemo da izgubimo položaj. A po crkvi možemo da blatimo. Neka je blatimo. Crkva je oduvek blaćena i napadana od strane svih mogućih anticrkvenih formacija, ali ona iz svih tih napada izlazila i jača i veličanstvenija i blistavija. Tako da ni ovo crkvu ne može potamniti. Jedino što mi je žao, što prost narod na neki način strada zbog svega toga, i ja zapravo očekujem od crkve da ona da svoj glas po pitanju ovoga. Sada vi, ja sam naravno ovdje spremio neke teme o kojima bih volao da čujem vas, oče Arsenije. Međutim, ajde sada vi, imate prednost, naravno, vi zovete, izvolite. Alo, pomaže Bog. Bogu pomoć. Verica ovdje, ako se seća, otac Arsenije, ja sam u Svetog Jovana Vladimira, kad smo bili, pa sam postavila pitanje, ne bih rekla sad o čemu, kako ste mi rekli, kako je muž dovodio švalerku i kolika je moja vera. Dobro, ajde da čujemo sad što imate. Da čujemo pitanje. A interesuje me da mi kaže nešto o Jefremu Sirinu, ako može. O Jefremu Sirinu? Da. Pa znate kako, to je sada... Hvala. To je, mogu da kažem da to bio veliki svetitelj i Siri, Jefrem Sirin čuveni, koji je toliko bio pun blagodati da je povremeno umeo da kaže: Gospode, smanji valove tvoje blagodati, inače moja duša izlazi iz moga tela. Koliko je on bio divan i koliko je bio da. Prepun ljubavi Božije, i koji je bio smiren i koji čak nije teo ni čin. Koji se napravio lud i jurio po Damasku kao neki urodivi ludak, samo da ga ne bi rukopolagali, a ne zato što je prezirao daleko od toga, nego zato što je duboko sebe smatrao nedostojnim toga, a bio je i tekako dostojan. Znači sada da ne ulazimo u priču o Jefremu Sirinu, jer svako to može da pročita u njegovom žitiju. Svakako da je Jefrem Sirin, kao i svi drugi svetitelji naše pravoslavne crkve, nosioc živoga Boga, bogonosac, što nama svima treba da bude zvezda vodilja, i da na taj način, ukoliko imamo živoga Boga u sebi, niko nam i ništa ne može, od ljudi preko demona do ne znam već čega što postoji u svetu. Kažete, što je... Da, kažete da čovjek koji u sebi ima Boga nije podložan manipulaciji. Naravno. Naravno. A sada ćemo pogledati ono što je pred nama, to je izvještaj Automoto Saveza. Ali imamo prvo telefon, eto. Ajde, se javljaju, naravno, prvo vi, pa ćemo onda sve po redu kako ide u ovoj emisiji. Izvolite. Izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Pomaže Bog, ocar. Oče Arsenije. Bog pomogao. S obzirom da sam toliko prošla u životu, zovem vas nadajući se da ću da dobijem od vas pravi savjet. Ja idem u crkvu redovno i pričešujem se, i naravno postim i pokušavam i duhovno da postim. Naravno, mislim da usred mnogih problema, kao što ih svi imamo, kao da sam izgubila Boga. Znači, razumno sve ovo radim i po automatizmu, a treba mi onaj duhovni osjećaj Boga koga samo povremeno imam. Znam da ćete mi reći molitva i post, naravno, i to, kažem vam, sve radim, ali to je sve više automatizam nego duh. Pa mi dajte još neki savjet meni i svim ljudima koji su možda izgubili duh, a traže ga. Hvala vam puno i svako dobro vam želim. Hvala vama na ovom pitanju, koje je vrlo aktuelno i koje ja sam sebi vrlo često postavljam. Mogu bi i vama da postavim, odnosno Bogu ga postavljam. Kažem: Gospode, zašto si me ostavio? A znate li vi, sestrice, ko je to još rekao? Čije su to reči? To su reči samog Sina Božijeg na krstu, koji je sam Bog bio. Zamislite vi kad on kaže u tom ropcu: Bože, oče, zašto si, Bože, zašto si me ostavio? Lima, lima, lama savahtani, kako on to govori na hebrejskom, ili lama savahtani. Bože, Bože, zašto si me ostavio? Nije Bog nikog od nas ostavio, a ponajmanje nije ostavio svoga ljubljenog sina. No, to je takozvana Božja pedagogija, znate. Znači, veliki svetitelj naše crkve u zadnjih vremena, prepodobni Sofron i Saharov, koji je živio u Londonu, u Essexu, jednom delu Londona, on je bio teolog bogostavljenosti, ja bih to tako rekao, ako postoji teologija svetlosti Božje i tako dalje. On je bio teolog bogostavljenosti,
Samo čovjek koji stvarno doživa ljubav Božju, on može da pati u bogostavljenosti. To je kao kad neko, dok nisam upoznao svoju voljenu Draganu, moj život je tako. E, jednoga dana kad sam ju upoznao, pa kad je onda ona otišla od mene, onda je to patnja. Da, da. E, a zato je to i sa Bogom. Međutim, Bog nas na taj način uči da to nije bilo naše. Mi vrlo često pomislimo da to dejstvo Božje blagodati u našoj duši je nešto što smo mi zaradili nekim svojim, toliko i toliko sam metanije uradio, toliko i toliko sam zapostio, toliko i toliko sam odstojao vremena na liturgiji i ja sada zapravo očekujem od Boga da On meni da tu radost, to zaista najdivnije osjećanje u ljudskoj duši. Nažalost, to nije tako i to biva. Kako kaže Sveti Silvan Atonski, duhovni otac ovoga sada Sofrine koga sam pomenuo, kaže, Bog ispituje srce hrišćanina i puno puta tokom cijelog života Božja blagodat dolazi i odlazi da bi konačno kada Bog osjeti oproba i ispita čovjeka, onda mu dao i onda Božja blagodat postaje neraskidivi, nerazdvojivi deo ljudskog bića. Tako da, draga sestrice koja si postavila ovo pitanje, divno pitanje i ja se borim s tim pitanjem i s tom nedoumicom, ali je to nešto predivno jer kada nas Bog ostavi mi onda više čeznemo za njime, a to je potrebno. Tako i majka, znate, ono dete kad je malo nestašno i tako majka malo se odvoji od njega, onda ono zaplače i krene za majkom i onda majka kaže dođi čedo moje. Mm-hmm. Tako i sa Bogom, znate, ako to bude godinu, dve dana, to je u smislu večnosti vrlo kratko, tako da ne smemo da klonemo duhom, da kažemo to je tako, verovatno sam i zaslužio, blagodat će doći, a jednoga dana ako istrajem, ona će pre smrti biti moj posjed, ali što je najvažnije, ona će biti moj posjed u večnosti jednoga dana kad ovo telo budemo odbacili kao nekakvu ljušturu. Automoto Savez Srbije, pa se vraćamo ovdje, imajte strpljenja, javljajte se, koliko god budemo mogli da napravimo uključenje, napravit ćemo uključenje. Ja imam jedno zaista interesantno pitanje na koje ste sami rekli da još uvijek niste dokučili odgovor, ali reći vam posle ovog prilika. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. I dalje se nalazimo u periodu sa temperaturama koje su iznad prosečnih za ovo doba godine, a samo u jutarnjim i večernjim satima vozače očekuju nešto niže temperature, posebno u planinskim predjelima. Vidljivost je dobra, svi putni pravci u Srbiji su prohodni, nema blokada, zastoja ni posebnih prekida, sa izmenama jedino na deonicama gde su radovi u toku. Saobraćaj je van većih gradova umerenog intenziteta, a nesmetanom toku saobraćaja doprinose povoljne vremenske prilike. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, isključenje kod Temerinske petlje je zatvoreno, pa vozači koji žele da se isključe za Novi Sad, a dolaze iz pravca Subotice, mogu da koriste isključenje sa autoputa jedinom prolaskom kroz naplatnu rampu Novi Sad-Sever. Zbog izgradnje leve kolovozne trake obilaznice oko Beograda došlo je do kompletnog zatvaranja svih uključenja i isključenja na obilaznici u okviru petlje Surčin. Na autoputu E75 u smeru ka Beogradu vozače očekuje usporena vožnja kod Ražnja jer se radi na sanaciji srednje vozne trake. Sa radovima na autoputu treba računati i u neposrednoj blizini isključenja za Požarevac u smeru ka Nišu kao i na delu autoputa kod benzinske stanice Lukoil. Podsećamo da je zbog radova obustavljen saobraćaj na ulazu u Inđiju iz pravca Novog Sada, pa se vozila upućuju na gradske saobraćajnice prema postavljenoj signalizaciji. Na istočnom kraku koridora 10 Niš-Pirot na delu između Čiflika i Staničenja danas će biti jedna obustava saobraćaja od 14 do 16 časova u zoni mosta u Čifliku. Na graničnim prelazima prema podacima Uprave granične policije vreme zadržavanja za putnička vozila kreće se u intervalima do 15 minuta. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 98 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 48 ljudi teže i lakše povređeno, a nažalost i jedna osoba je smrtno stradala. Imajte više opreznosti i odgovornosti za volanom. Obavezno koristite sigurnosne pojaseve, vozite bez žurbe i propuštajte pešake. Naš operativni centar vam je uvek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs. Svim vozačima želimo srećan put. Kruševac, izvolite.
Halo, izvolite. Izvolite, Kruševac. Pomaže Bog. Bog pomaga vam. Ovdje se streja smine. Izvolim. Molila bih da mi otac Arsenij, ali tako, sada sam se uključila, odgovori na jedno pitanje. Imam vrlo veliku borbu sa čulima. To je vrlo teško savladavati. Pravoslavna sam hrišćanka već 15 godina i duhovno držim sve, i postove, i molitve, i to što je potrebno. Ali sad imam takvu borbu sa čulima da mi je jako teško to da savladam. A pak nisam dovoljno nikako, ni pomoću knjiga nisam saznala kako sladati baš te borbe. Nisam našla duhovni u mojim knjigama sa svetih otaca. Dobro, dobro. Hvala puno. Evo ovako, znači, borbu sa čulima imam i ja. Mislim, to, borbu sa čulima nemaju samo one ličnosti koje na ikonama imaju reolo oko glave. Pa i njima je Bog dopustio nešto malo. Znači, nam je to dopušteno da vidimo da nismo anđeli, da smo ljudi od krvi i mesa, svakako da neko malo više strada od toga, neko malo manje. Onaj ko više strada od toga postoji, znači, vi ste rekli ja se bavim tim i tim, nekako ste to malo ofrlje rekli ja se bavim i molitvom i sve kao to, pa znate, to je kao kad bi neko rekao ja u ratu imam, pa imam i neki puškometraljez, imam nešto, ali dobro to. Pa ako ga imaš, onda ozbiljno puca iz njega. Prema tome, znači, ukoliko je telesna strast u pitanju, ukoliko je neka pohota u pitanju, borba sa čulima, pretpostavljam da je verovatno, da je bludna strast u pitanju ili črevo ugodije, tako zvano, odnosno pohota za hranom i tako dalje. Znači, mi moramo da iskoristimo molitvu kao tako. Ispovest, znači, pre svega moramo to da ispovedamo vrlo otvoreno i vrlo iskreno i vrlo često. Znači, da iznosimo to iz sebe. To je naravno i nauka, zna psihologija, intervju. Znači, dok to ne iznešesiš sebe, ono je u tebi i truli u tebi i uništavate. Naravno da je to ispovest, da je prava forma toga, mi to ispovedimo. Naravno, đavo neće tako lako da odstupi. Svaka strast ima svog demona. U ovom slučaju imamo, recimo, demona bluda. On napada vrlo perfidno i vrlo opasno i vrlo neprestano. Ispovedimo, kažemo, oče, gorim, uništava me, borim se, padam, ustajem, ne znam, rukoblud, padam u greh, tako dalje. Otvoreno reći, ali posle toga ja krećem u svoju ličnu borbu, znači moram da imam molitveno pravilo, moram da pročitam toliko i toliko glava iz Evanđelja, toliko i toliko psalama moram da pročitam, toliko i toliko Isusovih molitava, da pročitam akatist i koliko god da traje napad, bilo da sam izgladneo nenormalno, znam da sam jeo pre pola sata, jer imam potrebu za bludom, ja ću čitati psaltir onoliko dugo koliko me trese ta strast. 15 minuta, pola sata, 2 sata, 3 sata, jer to je borba zapravo. To je borba. I mi moramo u tim trenucima, ne smemo da pobegnemo ni u kakvu lažnu utehu. Znači, mi smo na frontu. Ceo svet je pod pritiskom strasti i strada. Mi hrišćani imamo tu borbu i ne priznajem da ako živim, kao što ste vi rekli, ali to ipak pobeđuje. Znači, moramo da damo gaz. Više katizmi iz psaltira, više evanđelja i strast slabi. Opet će sutra digne glavu, ali ako ja nju šibam molitvom, ona će biti sve slabija i slabija, dok ne postigne jedan nivo da će joj lako moći s njom da izživjeti na kraju. Znači, gledamo kadrove manastira Ostrog. Ostrog, prelepo, predivnog mesta, jedinstvenog mesta na planeti Zemlji. Ja moram da kažem da sam nekoliko puta imao tu privilegiju da sam uspeo da dođem do manastira. Svaki put kad smo poželjeli, mi smo otišli smo tamo, vi tamo živite. Molim vas, evo, koristit će malo i ove ove slike. Jel to sad ide u program, jel? Sve ide u program, da. Ne, mislim, to je sad na ekranima. Upravo sada na ekranima i upravo naši ljudi to gledaju. Da, da, da. Širom ove naše planete, gledamo se globalno i direktno se gledamo i uživo, kao što čujete. Da, da, da. Molim vas malo da zarad onih koji možda još nisu imali prilike da posete manastir, da kažete kako to tamo izgleda iz vašeg ugla i iz našeg ugla. Jeste, pa manastir Ostrog je jedno od najvećih, pre svega, pravoslavnih svetinja na svetu. Kažu da je najposećenija treća svetinja na svetu. Znači, tu je Jerusalim, Kijevo-Pečenska lavra i Ostrog. Uklesan u stenu. Jeste, to je, znate kako, mi pravoslavni hrišćani širom svete imamo mnogo svetinja. I svaka ta svetinja je kolektor Duha Svetoga. Ja moram se prekrstiti, ovo je moj zaštitnik i vaš, pretpostavljam, Sveti Vasilij. A manastir Ostrog nekim čudnim Božijim promislom je neverovatno koliko je silan i koliko je, znači, opet koristim tu neku savremenu reč, koliko je jak
kolektor Duha Svetoga. Znači, bukvalno, a opet s druge strane moram da kažem da je Ostrog ima tu specifičnost što je duhovni urgentni centar. Kako ste rekli? Duhovni urgentni centar. Jer tamo dolaze ljudi u najtežim situacijama, u najtežim mukama i doživljavaju neverovatne... E, narod to voli da kategoriše kao čudesa. I sad, dajte nam malo pojasnite šta su to i da li su zaista se dogodila određena tako kvalifikovana čudesa, da li ih ima... Čudo je što mi ovde sedimo i pričamo, što smo mi od ničega je stvoreno blato, pa je to blato udahnut duh i mi svako ima svoju ličnost, svoj duh. I mi komuniciramo. Zar nije to čudo? Od čega je to? Dakle, od majmuna? Ne bih se složio. Ja kažem da ste vi odavno konstatovali da su Darwin i recimo Freud ubili, ili pokušali da nisu ga ubili, pokušali da ubiju Boga. Oni su žestoko Nietzsche i ostala ekipa. Da, jeste, ali ste se u tome žestoko uspotrili. Znate, oni pljuju na Boga, ali kad ti pljuvaš na nebo, ta pljuvačka ti se samo još smrdljivija vraća na oči. Kako ste to lepo rekli. Jeste. Pa dobro, upravo ste dotakli tu priču. Odakle smo mi? Znači, da, čudesa, sve je čudo, a naravno postoji ta neka čuda koja nama deluju ne svakidašnje i nerealno, nego nadrealno. Međutim, to su realnosti iz kojih smo mi samo ispali, znate. Znate, jedno beslovesno marvinče, jedno pseto može da predoseti tsunami, zemljotres. Mi znamo onaj veliki tsunami koji je bio na Filipinima, da su sve životinje su se popele na brda, ne znam koliko vremena pre toga. Koliko je čoveku dato da percepira i da ima uticaj na prirodu, na fizis, na fiziku. Mi znamo da je jedan od poslednjih velikih svetitelja, čije telo netruležno, sveti Jovan Šangajski, dok je bio dole u Indokini, mogao molitom da skrene tornado. Tako da, čuda postoje, a ona su nama čudna samo zato što smo mi ispali odatle. Inače, ona su potpuno realna, jer ona su Božija, a ovo je Božija tvorevina. I Bog interveniše kad mi to hoćemo. Kad ne, On poštuje našu ljudsku slobodu, jer nismo životinje. Životinja je determinisana, određena instinktom. I ona ne može da kaže, ja ovog leta neću da idem u toplije krajeve, recimo kraj na Lasta. Ona mora tamo da ide. Dok čovek može da kaže, ja neću to i to da uradim, ili ja to hoću da uradim. Znači, Bog poštuje našu slobodu. Ukoliko mi pružimo njemu ruku, on će nama dati neizmerno izobilje. Ukoliko ne, mi ćemo biti odvojeni od toga. Kad se tako nešto desi, mi ćemo onda jednu mirotočivu ikonu, kao što je bilo u Queensu u Njujorku, da nosimo na rendgen. Jer nam je čudo otkud ta čudnovata, uljasta, mirišljava materija da ističe iz suve daske i onda mi to nosimo na rendgen. Ali to se ne može detektovati rendgenom, nego samo rendgenom ljudskog srca, odnosno verom. Prema tome, čuda su tu za one ljude koji hoće da dožive i onda stvarno u Ostrogu doživljavamo neverovatno čuda. Autistična deca koje ne govore do svoje pete godine progovaraju na tečnom ruskom jeziku, recimo, to smo imali priliku jednog malog Rusa koji je došao iz Moskve, koji je pet godina ne govori, on je tečno progovorio ruski jezik sa tatom i mamom i mislim da ne pričam gomilu stvari, ljudi doživljavaju očišćenja, oslobođenja, olakšanja, izgonjenja demona u egzorcizmima, znate, tako da, to je sve prisutno. Međutim, mi smo anestezirani i retardirani duhovno, pa se čudimo, kao jedan retardirani, jedno retardirano osoba koja se čudi, ne znam, jednom električnom satu, normalno čovjek se tome neće čuditi, tako da duhovan čovjek se tome ne čudi, on se samo divi. Da li onda znanje osnovno svega? Onaj čovjek koji zna kako to funkcioniše, on se tome ne čudi. Duhovno znanje. Čitate o logosu, tako je. Duhovno znanje. Duhovno znanje. Da. Pa, slovesnost, logosnost. Znači, još stariji... I božanska logosnost. Molim? I kažem i božanska. Božanska logosnost, jer to kad kažemo, znači, logos nije hrišćanski termin, to je prehrišćanski termin, to je antički termin. Znači, još pre Sokratovaca, znači, od Pitagorejaca i tako, logos je postojao kao smislenost univerzuma. Znači, još antički mislioci, veliki ljudi, su shvatili da kosmos nije haos, nego da je kosmos ukras, kozmiki, kosmos je ukras, znači da je vrlo smislen i da taj smisao kosmosa se zove logos. A logos je jedna divna starogrička reč koja ima mnogo značenja, smisao, reč, komunikacija i
taj logos je sve brinuo u svemu. E sad, neki od njih su to personifikovali, pa je to ipak bilo i biće kao Bog, a neki su to svodili kao na neke, neka energetska polje, na jedno, jedan energetski izvor. No, smisao je postojao. I konačno, taj logos se inkarnira. On dolazi u telu, jer, kao što je rekao Mojsije na Sinaju, kad se obratio toj sili, taj Gospod Bog mu je rekao, kad je on zaželao, kad je rekao, Gospode, ko si ti? Da li mogu da te vidim? On je rekao, ne može čovjek vidjeti moga lica, ostati živ. Jer to je sila koja država sa univerzumom. Ona bi, ti bi nestao kao atomski reaktor, samo bi ispario. Ali, on zato se inkarnira, otelovljuje se i dolazi u liku svoga sina, odnosno sebe samoga. Marijinog sina, Isusa Hrista, Mesije, koga nažalost nisu prepoznali oni koji su ga prvi trebali prepoznati. I taj logos dolazi među nama i daje nam tu logosnost, daje nam taj smisao života. Imamo li dovoljno vremena ovih narednih 5 minuta da mi odgovorite na jedno pitanje, svih pitanja koje sam najavio da ću vam postaviti, da. O kome vi razmišljate dan danas, a to je zašto Gospod toleriše zlo? I da li ga toleriš? Pre svega, to zlo uopšte nije toliko kao što mi mislimo. To zlo je uvijek na našu korist. Mislite? Ono nas trenira i jača ukoliko ga prihvatimo na pravi način, ukoliko ne propadamo. Znate kako? Bog ne toleriše zlo. On ga dopušta. A zašto ga dopušta? Dopušta ga da bi mi prepoznali. Znate, kao što narod kaže, ne pada sneg da bi pokrio breg, nego da bi svaka zverka pokazala svoj trag. Znači, mi u tom zlu u stvari vršimo i prepoznajemo ko je zapravo Božji i koji nije. A to je pitanje isto postavio jedan vrlo provokativni voditelj jedne emisije na BBC-u u to vreme kanterberijskom nadbiskupu, kada je bila ona pogibija one dece od Čečena u Rusiji. Mm-hmm. Međutim, na to pitanje bi mogao i svaki iskušenik da mu odgovori u pravoslavnoj crkvi, međutim, nadbiskup se zbunio na moje zaprepašćenje. Ali on je to rekao da je Bog na neki način vinovnik zla, no Bog nije vinovnik zla. Mi smo to zlo dopustili ovde. Bog nije stvorio zlo. Pričam globalno, u jeku i u svetu svih ovih događanja kojima ste i vi svedok i ja. Jeste. I svi mi, da. Zato vas to pitam. Da. Zato to mi pitanje, to pitanje ledina usnava. To je pitanje svih pitanja i ja odmah kažem da ne mogu konačno odgovoriti na to pitanje. Ali ću pokušati da odgovorim u tom smislu da se sve otelo kontroli Božijoj. Znači, nije se njemu otelo. Znači, on je nama dozvolio i dao put kako da živimo. Znači, apsolutne slobode nema, to da se razumemo. Znači, svi filozofi od antike preko Spinoze do, ne znam, Heideggera, oni su želeli apsolutnu slobodu. To je nemoguće. Ne može dete nikada da ima apsolutnu slobodu svog roditelja. Poginuće. Ali, postoji sloboda da ja kažem da, ja ću da poslušam zakon Božji. To je velika sloboda i velika hrabrost. Jer mnogo je lakše reći neću, živjet ću kako ja hoću. Kada se ta sloboda ispoštuje, da ja, znači, Gospod je dao da svi imamo ne samo bitije, nego dobro bitije, kao što kaže Maksim Ispovednik. Ne samo da imamo biće, nego dobro biće. Dobro biće. Pa prema tome, mi to izneverimo. Znači, ne živimo kako treba, Božji zakon ne sprovodimo kao svuda. Kada se ne sprovodi zakon bilo kakav, stradamo. I Bog, beskrajno poštujući čoveka i njegovu slobodu, ponovno se vraćamo na to, on dopušta, ali kao što kaže u psaltiru, 1000 godina je pred Bogom kao jedan dan. I jedan dan kao 1000 godina. On vidi da je sve to prolazno. I nada se i očekuje u svom ranjenom Božijem srcu, punom ljubavi za čovečanstvo, da će čovjek doći k sebi. Mi se nadamo. Šta će biti, kako će biti, ne možemo da znamo. Velike su to tajne. Znači, mi kao ljudi ne možemo konačno naći odgovor na sva pitanja, jer i onako smo gordi. Tad bi bili toliko gordi da bi se potpuno poistovetili sa Satanom. Smirimo se pred tajnom Božijom i recimo, Bog za to nije kriv, mi smo apsolutno krivi i možemo da izmenimo. Ovako to možemo da izmenimo. Ovako to možemo da izmenimo. I Rusi i Amerikanci ovog sekunda da prestanu da stvaraju oružje, bilo bi maksimalno blagostanje. U roku od
7 dana sva polja koke, maka i kanabisa bi mogla da uništena budu na planeti. Ma kak i 7 dana? Čas posle. Ali mi to ne radimo. Oče, zaista od srca hvala što ste došli, što ste nam posvetili vaše vreme i što ste ukazali na neke stvari o kojima se ne razmišlja tako često, a trebalo bi. I nadam se da ćete nam ponovo doći, vrlo brzo, i kao što ste rekli, ništa nije slučajno. I ovaj susret ovde nije sigurno nije slučajan i hvala vam na tome. Još jedno obećanje da ćete doći, pretpostavljam da i ne treba da vam to obećanje traži. Ne, meni je zadovoljstvo. I meni je bilo veliko zadovoljstvo. Hvala. Ja ne znam, ja sam rođen u to komunističko vreme, ne znam kako idu ti protokoli, jednog dana ću možda naučiti. Pa sam ja vama rekao na početku našeg susreta, Bog vam pomogu, pa ste svi nasmijali. Neka mi bude oprošteno. Hvala vam još jednom. Hvala. Vesti su sada, naravno, one svetovne vesti, pa onda posle toga budite uz nas do sutra, sutra idemo ovaj dan.